gde je ljubav, tu je i Bog. Jednog dana Jovan je u knjizi o Isusu Hristu pročitao da Bog posećuje ljude. Celog dana je razmišljao kako bi on ugostio Hrista kada bi imao priliku. Te noći je u snu čuo glas koji mu govori: Jovane, pogledaj sutra na ulicu, doći ću. Jovan se našao u čudu. Nije znao da li je ove reči zaista čuo ili je samo sanjao. Zato je sutra ceo dan gledao kroz prozor na ulicu. Ugledao je jednog starca koji čisti sneg. Starče, uđi da popiješ ovu čašu. Pozva ga Jovan. Starac je prihvatio poziv i zahvalio ljubaznom čoveku koji ga je primio u svoj dom. Po starčevom odlasku, Jovan je nastavio da gleda kroz prozor. Naišla je žena sa detetom u rukama. Dete je plakalo. Jovan je pozvao ženu da se ogreje i dao joj malo novca. Uzmi, bit će ti potrebno za dete, rekao joj je. Zatim je pored Jovanovog prozora naišao dečak u pocepanim cipelama. Jovan ga je primio u svoj dom. Dečak se obradovao i rekao je: Hvala vam mnogo, Bog vam dobro dao. Put je nastavio u novim cipelama koje mu je Jovan poklonio. Kada je dečak otišao, Jovan je ostao sam u sobi. Iznenada se začuo glas: Jovan, zar me nisi prepoznao? Danas to sam bio ja. Mene su danas dolazili tri gosta, jedan starac, jedna majka sa detetom i jedan dečak, odgovorio je začuđeno Jovan. U tom trenutku Jovan se setio šta je čitao u knjizi o Isusu Hristu. Hristos je rekao da njemu pomažemo kad pomažemo drugim ljudima i da njega primamo u goste kada ugostimo druge ljude. Jovan je danas ugostio starca koji je čistio sneg, promrzlu majku i dete, kao i dečaka pocepanih cipela. Po tome je Jovan znao da ga je danas posetio baš on, Hristos.